I onda sam prolazila, da kažem, jedan, da kažem, baš dug put. Između ostalog, kadrovi koje smo snimali u centralnom zatvoru su mi bile najteži. Nikada pre toga nisam bila u zatvoru, osim na setu svoga filma, i kada smo ušli, to je proces kada ostavite sve, dakle skinete sa sebe, ostanete u toj odeći u kojoj ste, mislim ali nemate telefon, nemate ništa kod sebe, ni torbu, ništa. Ulazite u jedan hodnik, prolazite kroz taj hodnik, ulazite u drugi, treći, mislim sada da ne ofiram centralni zatvor, i onda dolazite do ćelija gde ste prosto zaključani. Mislim, naravno, tu je obezbeđenje, tu je policija, mislim, bezbrižni smo, sigurni smo. I onda izlazimo na taj krug kuda je Žarko, mislim, šetao, a čak smo i sretali neke ljude, mislim, prosto kad snimate tu, kada izlaze tu, i to je bilo jako teško.